Ko će uskoro voziti srpskim putevima? Ako je suditi po izmenama zakona o bezbednosti saobraćaja, vidjet ćemo sve mlađe vozače. Upravo to, spuštanje u granice za polaganje vozačkog ispita za kamion i autobus i ostalim novinama koje su u planu, razgovaramo sa Milanom Mudrinićem iz Zajednice Autoškola Srbije. Gospodine Mudriniće, dobro jutro. Dobrodošli u TV program. Dobro jutro vama i vašim gledanjima. Evo, pojavila se ova vest o spuštanju starosne granice za buduće vozače kamiona i autobusa. Koje su novine u pitanju i sa koliko godina je do sada moglo da se polaže za kamion i za autobus? Pa po važećim sada trenutnim zakonskim propisima, za polaganje vozača za C1 kategoriju bilo je potrebno 18 godina. To su ovi mali kamioni do 7,5 tona najveće dozvoljene mase i takvih kandidata gotovo da nismo ni imali. Uglavnom su kandidati za C kategoriju, znači to su kamioni, radi lakšeg razumevanja gledalaca, i za to je bilo potrebno 21 godina. Za vozače autobusa potrebno je 24 godine, ali isto tako da dve godine mora posjedovati vozačku dozvolu C kategorije. Znači neko iskustvo da se stekne na nekim većim vozilima, težim vozilima i tek onda se stiče pravo da može da prevozi, da kažem, da vozi autobus i da prevozi veći broj ljudi, dece i... I sada se to menja, je li tako? I sada se to menja. Spušta se i za autobus i za kamion. Ta priča je već aktuelna par godina, da se snizi ta granica u stvari u toj celoj priči, što je do sada bila do ove zadnje rasprave koja se zimus održavala, javne rasprave o predlogu zakona o bezbednosti saobraćaja. Čak i na toj javnoj raspravi ovaj predlog koji je sad otišao u Skupštinu nije ni postojao. Postojala je samo priča da će se ukinuti taj član, odnosno ta odredba, da mora imati C kategoriju dve godine. Da će biti kao samo da ima položeno C, pa makar i jedan dan. Znači tu se zakonodavac lomio šta će da stavi, to je ostalo otvoreno. Sad kako je otišlo u skupštinsku proceduru, videli smo potpuno novi član koji, eto, kaže da po novom, to je tako bude usvojeno, moći će za kamion da se polaže sa 18 godina i za kamion sa prikolicom, a za veliki autobus i taj autobus koji može da vuče prikolicu, bit će potrebno 21 godina. I naravno, preduslov da bi dobili dozvolu jeste da imaju takozvani sertifikat o stručnoj kompetentnosti. Šta to znači? To je čuveni CPC sertifikat koji se u zakonu od 2013. godine pojavljuje i tako dalje. CPC ili o stručnoj kompetentnosti. Opet ovako malo da pojasnimo, to je zamišljeno za određeni broj vozača koji nisu, recimo, završili saobraćajnu školu profesionalnu za vozača, nego su izvršili neku prekvalifikaciju, u smislu otišli u autoškolu, položili C kategoriju i kaže ja sam sad profesionalni vozač. Nije, zato što on nije učio mnoge stvari od vezivanja tereta, stabilnosti vozila i tako dalje, ono što se ne može sve naučiti u autoškoli. I onda su na neki taj način htjeli da poravnaju vozače van saobraćajnih škola sa time. S tim da je tu oko 2018. godine krajem, svi vozači koji su posjedovali vozačku dozvolu C kategorije po automatizmu su dobili taj CPC sertifikat. A sada trenutno CPC sertifikat bez ikakvih, da kažem, dodatnih obuke i polaganja dobijaju samo učenici saobraćajnih škola, što je sasvim u redu. Znači, jedan od uslova za, po ovom novome kako su oni predložili, je da se završi i taj CPC sertifikat. On se sprovodi u određenim centrima, trenutno ja mislim da ima 26 centara na teritoriji Republike Srbije, gde to može da se polaže. I ta obuka traje 140 časova, 130 časova neke teorijske nastave i 10 časova još dodatne vožnje. I još jedan detalj koji ću morati da napomenem. Trenutno polaganje za taj CPC sertifikat košta 150.000 dinara. Boga mi. Da, plus još polaganje za CD. Tako da oni koji sad u ovim izmenama, ako neko misli da će baš sad sva deca da nagrnu u autoškole, da polažu za vozače, znači... Da sve to košta. Da sve to košta, boga mi, i autoškola, i C kategorija, i E, i autobus. To je znatna količina novca, tako da lično mislim da s ovim izmenama nećemo dobiti neko znatno povećanje broja vozača na našim putevima. Da bi dobili povećanje broja vozača, prvo treba motivisati ljude na neki način. Kako vi sad gledate na to? Mi kao neko ko se vozi, na primjer, autobusom, ne gledamo na to
kao sa nekom velikom dozom poverenja da nas vozi neko ko ima 18 godina ili 21 godinu, zavisi o čemu se radi. Veliki broj vozača je otišao u inostranstvo. Koji su načini da se poboljša zapravo situacija, da se poveća broj vozača koji je potreban? Pa treba ih prvo motivisati. Da. Da li bi vi promenili vaš posao? Otišli na drugo radno mesto za duplo veću platu? Jasno. Verovatno da. Znači, ako učinimo nešto u tom pogledu, ali opet to privreda treba da učini, to ne možemo potezom pera. Da, uslovi rada se moraju jednostavno poboljšati. Tako, uslovi rada moraju da se promene. I to će biti promenjeno. Ja bih samo da nije sve tako baš crno, ja bih se malo vratio nazad kroz istoriju, pa da kažemo da 90. godina otprilike slični su bili uslovi za polaganje kao i sada. Znači, tad se za C kategoriju polagalo sa 18 godina, za autobuse polagalo sa 21, jeste bila potrebna ta C kategorija, pa makar jedan dan, ali se polagalo. Nekad je u saobraćajnoj školi postojao posebno smer vozač, a posebno smer mehaničar. Znači, mehaničari su majstori. Majstori su danas na ceni i vozači su danas na ceni. Tako je. Tako bi trebalo da bude. Ali majstorski zanat se uči. Tako da i ovaj šoferski zanat se uči. Ako ćemo mi iškolovati jednog vozača i on će položiti sa 21 godinom sa probnom vozačkom dozvolom, jer njemu zakon, to je sad najveći problem po meni, što njemu dozvoljava sa probnom vozačkom dozvolom direktno da položi za autobus, da položi CPC sertifikat i on može sutra da vozi vašu decu na ekskurziju. Da. A njemu će sa B kategorijom i dalje biti zabranjeno da vozi od 23 noću do 6 ujutru. Po starim uslovima. Pod onim svim ograničenjima i tako dalje. Sa ograničenjem brzine i tako dalje. A za C neće ni postojati probna dozvola? Ne. Za kamione? Probna vozačka dozvola postoji samo za A i B kategorije. Znači, oni će dobijati prave vozačke dozvole bez obzira što poseduju probnu dozvolu. Kada smo već kod spomenuli ste A i B, da spomenemo, ili ima nekih izmena što se tiče konkretno polaganja vozačkog ispita, ili tu ostaje sve isto? Tu za sada nije predviđeno nikakve izmene. S obzirom ako ovaj zakon bude usvojen, predlog zakona, kako je sad otišlo u skupštinsku proceduru, to će morati da iziskuje promjene pravilnika da bi se prilagodilo sa postojećim pravilnicima, znači bilo bi u suprotnosti. Tako da u tim promjenama pravilnika možda se desi i neka izmena vezana za možda za A i B kategoriju, ali za sada nemamo takve informacije i predloge. Nadamo se da nešto što nije dobro, da će biti malo, da kažem, korigovano, ispravljeno neke anomalije. Ima neke anomalije, trenutno su u stvari sada bile anomalije da kandidat koji ima vozačku dozvolu, recimo B kategorije, i sad dođe položi A kategoriju i on dobije probnu dozvolu za A kategoriju. I to je baš bilo onako malo bez veze, jer kad je pisan zakon, zamisao je bio da se samo kod dobijanja prve vozačke dozvole uvodi instrument probne vozačke dozvole. Da, posle se drugačije. A došlo je prilikom pisanja zakona do zareza na pogrešno mesto i onda je ispalo da i kod A i B kategorije mora da ide probna dozvola. I evo, za kraj, samo za sve one koje smo možda upravo sada motivisali da polažu vožnju, evo, rekli ste, ništa se nije menjalo, nadamo se da neće se ništa menjati konkretno po pitanju cene, spomenuli smo već nekoliko puta, sve to košta. Kakvo je interesovanje za polaganje vozačkih ispita ovdje u Novom Sadu i evo konkretno da spomenemo koje su cene za ove najtraženije kategorije? Pa za najtraženije kategorije, odnosno za kategoriju B, cena uglavnom se kreće tu oko 100.000 dinara, nešto malo niže. Mogu da vam kažem da je sada neko zatišje, kao što je u svim sferama privrede zatišje, kriza je malo zakucala na vrata, ali tako da mi imamo manji obim posla, tako da dolazi negde u pojedinim školama možda do nekih akcija, do nekog spuštanja cena, ali to je samo oko 100.000 dinara za C i D. I tu bi samo upozorio da ljudi puno ne nasedaju na niske cene, zato što je u ovom periodu bilo par zatvaranja autoškola, gde jednostavno čovek je počeo da se daje šta daš, samo nešto da upišemo, da dođemo malo do svežeg novca. Cena je nerealno niska i nije ekonomično za poslovanje, tako da... Da, tu se dese problemi. Onda. Tu se dese problemi. Da, da. Dobro, hvala vam mnogo. Želim vam srećan put svima koji rade kao vozači, naravno, i da sve bude onako kako je planirano sad, bez obzira na ove izmene zakona. Da iškolujemo i da obučimo dobre vozače na našim putevima. Hvala vam puno, gospodine Mudriću. Hvala i vam.